E sada, iako najveći deo opozicije bio van Skupštine grada Beograda, bojkotovao njegov rad, ipak su dva opoziciona odbornika sve vreme bili i učestvovali u radu Skupštine Beograda. U pitanju su odbornici iz Građanskog demokratskog foruma, jedan od njih, predsednik Građanskog demokratskog foruma, Zoran Vuletić je i naš sagovornik. Gospodine Vuletiću, evo danas poslednja sednica Skupštine Beograda, tri godine ste zapravo vi, gospodin Rade Veljanovski, jedini opozicioni odbornici. Kako je izgledao taj rad? Pa evo, videli ste i sami, izgledao je sa diskvalifikacijama u odnosu na opozicione odbornike. U prilogu sam čuo da su, a i ranije sam čuo da su kolege iz ovog dela opozicije koji bojkotuje rad parlamenta ispravno kritikovali više projekata i ocenili ih kao štetne. Ja samo mogu da konstatujem da mi je jako žao što i oni nisu učestvovali u radu. Mislim da i iz opozicionih klupa može da se prilično utiče na kvalitet Beograđana i na kvalitet života. Mislim da smo... Mislite da ste vi uspeli da utičete, da je imalo smisla to što ste bili u sali? Minimalno da, reći ću i kroz par primera na što tačno mislim, a mogu da zamislim da je bilo još 20 opozicionih odbornika, pa da na ispravan način komentariše kukavičje jaja koja nam vlast potura, recimo kroz regulacione planove, kroz recimo današnji plan generalne regulacije. Mislim da to ne bi bilo tako jednostavno, javnost bi bila mnogo šire informisana i preciznije. Tako da bi bilo mnogo teže i onim ljudima koji treba da potpišu neke procedure koje su na ivici krivičnog dela ili već su sama krivično delo. Tako da, evo danas smo imali izmene neke plana generalne regulacije i da ja nisam učestvovao u tom radu, javnost ne bi znala da je na intervenciju Srpske pravoslavne crkve u bloku A na najatraktivnijoj lokaciji na Novom Beogradu preko puta Siva, izmenom na njihovu intervenciju plan sada se dozvoljava višespratnica, stanovanje, poslovanje, a izbrisani su iz tog plana ranije predviđeni vrtić, dečija škola, škola za decu i neki drugi objekti od javne namene koji su ranijim proračunima izračunati i bili neophodni za taj kraj. Šta time dobijamo? Dobijamo da će za par godina ili pet godina neka druga vlast sa tim kukavičim jajetom da se nosi, jer će građani sigurno protestovati, pogotovo što su ljudi iz te zone prilikom kupovine svojih stanova, ja mislim čak i klauzula jedna postoji da će imati predškolsku i školsku ustanovu. Eto, to je jedan eklatantan primer na koji se način donose planovi. Tako je doneti i Beograd na vodi. Doneli su Vučić i kompanija projekat, maketu, otišli su u urbanistički zavod, rekli su ovo mora da zaživi na najvrednijoj lokaciji u Beogradu i urbanisti su tada morali da naprave ogroman ustupak svojoj struci pre svega, da bi potpisali i doneli plan regulacioni u skladu sa maketom sa nekog drugog mesta. Evo, vi ste sve vreme učestvovali u radu Skupštine. Je li vama čudno što se za manje od dva meseca od kada je usvojen budžet za 2022. sada radi rebalans? Znajući sa kim imam posla i sa kim mi imamo posla, mene ne čudi što oni to rade. Oni imaju vrlo nesposobne stručne službe i institucije da projektuju budžet, tako da ovo nije prvi put da se radi rebalans tek praktično usvojenog budžeta. Hvali se ova gradska vlast istorijskim uspesima, najvišim budžetima već godinama unazad, ali građani ne osjećaju efekte kroz svoj život tih ogromnih i velikih budžeta. Čude se, recimo, odbornici većine zašto ja ili profesor Veljanovski nismo glasali za rekordni budžet od 1.410.000.000 evra. Pa nismo, zato što nema efekta na građane, jer je možda još i mnogo važnije na koji način se troši taj novac i gde odlazi taj novac, obzirom da nema takvog efekta. Tako da ja mogu da kažem da se radi o štetočinskoj vlasti i mnogo bi bolje bilo, posmatrajući njih i način kako troše novac, bez procedura, bez tendera, dogovorima u četiri oka, da su niži ti budžeti, da se manje para potroši, da se manje Beograd zadužuje i ne možemo izdvojiti beogradski budžet od 1.400.000.000 evra, a da ne pomenemo i republički budžet. Republički budžet je prezadužen i mi smo na korak od dužničkog ropstva u odnosu na Kinu, sa kojom se iza međudržavnih sporazuma
ugovaraju u četiri oka svi infrastrukturni projekti. Na sličan način je dogovoren i metro. Projekat metro će koštati Beograđane 6 milijardi evra po poslednjim nekim podacima i onda se postavlja pitanje dokle ćemo ovako da stignemo. M 6 milijardi evra, M pogrešna metodologija izbora linija. Umesto da ova koju će prvu da grade bude poslednja, pa da nju čekamo narednih 50 godina, mi ćemo da gradimo prvo nju, a onu koja je u ovom momentu najpotrebnija, mi ćemo nju čekati 50 godina. Na taj način ne možemo da rešimo ništa. Pomenuli ste republički budžet, vi ste već promovisani kao nosilac liste za gradske izbore Građanskog demokratskog foruma, idete samostalno na beogradske izbore. Šta je sa republičkim? Rekli ste da je to ta mogućnost otvorena, da li ste odlučili da li izlazite na republički izbor? U ovom momentu još uvek nismo doneli tu odluku, ali kada smo krenuli u praktično beogradsku kampanju ispred murala čuvenog u Njegoševoj, to je još jedna od slika i prilika ove naše skupštine koja je sada sva sreća na kraju svog mandata. Ja sam tražio više puta da se Skupština izjasni u vezi sa tim muralom, da, o čemu se tu radi, da li je to moralni problem Srbije i Beograda ili je to komunalni problem. Čak su odbornici vladajuće većine na pretposlednjoj sednici odbili proširenje dnevnog reda na kome sam ja zahtevao da se Beograd o tome izjasni i da ukloni taj sramni mural, jer dok ne bude Srbija i Beograd raščistili sa tim nasleđem iz 90. godina, nećemo moći na kvalitetan način zaista da govorimo ni o drugim bitnim stvarima koje su bitne za život. Dobro, hoćete li na republičke izbore? Na republičke izbore bismo mi vrlo rado išli. U ovom momentu ne mogu da kažem, zato što kad smo ovo objavili, dobili smo dosta pitanja iz Sandžaka, Vojvodine, iz manjih mesta u Srbiji, zašto samo Beograd. Razlike političke koje Građanski demokratski forum nosi i sa ljudima koji će biti na listi i koji nam daju podršku bi bile mnogo vidljivije na republičkoj listi. Ja bih zaista jako voleo da mi izađemo i na republički izbor, jer tu je prava politika koja bi došla do izražaja. Ostavljam još malo nekog prostora i mogućnosti da se eventualno sa nekim dogovorimo i oko toga u narednih desetak dana, ali u ovom momentu to ne mogu da vam kažem, a učinit ću sve da do toga dođe. Hvala vam najljepše što ste govorili. Hvala vama. Dakle, čuli ste Zorana Vuletića, predsednika Građanskog demokratskog foruma, jednog od opozicionih odbornika koji je učestvovao u radu Skupštine grada Beograda, koja je danas, evo dakle, pre nekoliko minuta usvojila i rebalans budžeta za 2022. godinu, koji je vredan 1.411.000.000 evra. Jelena.